I pozdrav svima ljudi, ja sam Stovatik i danas smo opet na Attack of the B-Team. I nastavljamo tamo gdje smo stali, to jest novi dan, predivne šume, divno, gdje nam je hrana, njam njam. I trebalo bi da malo poboljšamo ovu kuću. Ovo izgleda cool, kako ovo izgleda? Možemo ovo da pretvorimo u nešto. Nope, a ovo? Ovo možemo. Redwood planks. Ovo izgleda ružno. Ali eto, imat ćemo egzotičnu kuću. Šta fali? Ništa ne fali, tako je, to je pravilan odgovor. Evo ovako. Ovdje će nam budu neki prozori. Pa idemo i ovo. Imat ćemo kuću od svakakvog drveća, zato što je to cool. Nije cool. Ali dobro. Ovo nećemo da imamo dovoljno. Onda ćemo samo ovako ovdje. I onda ćemo ovdje još jednu vrstu drveta. Ovo. What? Aha. Treba nam ovaj bark. Ovo ide još na dole. Kako duboko ovo ide? Ovo je... Okej. Mislim da nismo prolazili preko vode, zar ne? Ne, nismo prolazili preko vode. A imam waypoint. Ja zaboravila sam da imam mapu, tako da sorry, zaboravila sam da imam mapu. Sve nam piše na mapi, ne znam zašto. Super. Pa idemo kad smo ovdje da pokupimo, šta je ovo, redstone? Ne, ovo da, redstone, idemo da pokupimo tin. Da smo već upali u pećinu, zašto da ne? Ovo možemo, okej. Silver ne možemo. Iron, okej. Prva stvar koju ćemo da se napravimo je vjerovatno pickaxe, da bi mogli da kopamo ove bolje stvari. Idemo kući. Baš što mi je lepa kuća. Znam da ćete u komentarima da mi pričate kako je ružna, ali... Ja mislim da je baš lepa. Ja ne znam šta vi imate protiv moje kuće. Znači redwood root, okej. Stavit ćemo ga ovdje. I stavit ćemo prvo iron. A za to vreme ćemo da napravimo od ovog secret tunnel. Možda... Ja imam osjećaj da... Ja imam osjećaj da vjerovatno toga ima ovamo, na onom drvetu. Jer izgleda kao drvo, pa ne bi me začudila. To bi mogli da istražimo posle. Dobro, peče nam se lepo iron. Dobijemo redwood planks. A od ovoga možemo nešto. Ajde, pretvorit ćemo ovo u planksove. Izgleda da možemo da pravimo sve što možemo s običnim drvetom. Zašto ne bi? Pa, dobro. Ovdje će nam budu prozori. I ovdje krov. Wow, pala sam. Super, dobro, možemo iznutra. Bum, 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 bum. Bum. Super, predivno. Nije predivno, ali okej. Pa idemo ovako, da ne izgleda ružno, mislim, izgleda ružno sve jedno, ali... Okej, i trebalo bi u uglove da dodamo nešto. Sve u svoje vreme. Biće svega na našoj divnoj, predivnoj kućici. Toliko je lepa da reči da mogu da opišu njenu lepotu. Da, ta kućica, njenu lepotu. A možemo da napravimo nešto od ovog. Okej. 1, 2, 3. Imamo tačno. 2, 3, 4. Nope, nemamo tačno. A ne, kiša, okej, nema veze. Zašto nemamo tačno?
Aha. Zbog ovog. Ovo ne stoji ovdje. Ovdje ćemo da stavimo cobblestone. Tako, idemo da... A imamo tačno. A? O, ovdje je sneg. Cool. Ovdje mi se više sviđa. Naša kuća je baš na kiši. Okej, dobro. Ovo je cool, sviđa mi se. Dobro. Treba nam drvo. Super, idem po drvo. Sad će da ima malo mobova, ali nema veze. Oh. Šta je ono? O. Ne, ti mene pusti. Ne. Ne. Gle, ubići me. Ne. Ne. Okej. O, dobili smo bow. O, yes. O. Vidim zašto se spawnuju skeletoni. Papa. Aha, evo ih. Dobro. I opet nije bilo dovoljno. Pa idemo da se napravimo odmah ovo, ovako i pickaxe. I novi dan i dalje pada kiša. Super. Baš mi je drago što pada kiša. O, prestala je, super. Ah, kako divan dan napolju. I mi idemo da majnamo za ovaj divan dan. O, ne. O, creeperu. Ova voda mi je cool. Ovo mi je mnogo cool. Ovo mi je baš cool. Dobro. Gdje je već onaj mine? Ali ima ovaj mine sa diamondima zapravo, koji vjerovatno nisu diamondi, vjerovatno će nešto da nas ubije. Ali ipak, možda i jesu diamondi, nikad se ne zna, ali mi ništa niste rekli. Zašto? To nije ovdje. Ovdje, dobro. O, ipak jesu diamondi. Okej. Ja nemam ništa protiv, meni je ovo super. Nemojte da misle da se žalim, ovo je super. Ali mi je čudno. Sorry creeper, ali ja ne idem tamo dole. Znači, ne mislim da sam vidjela još diamonda, da. Ali mislim da je creeper dole. Sad će svi da dođu da me pojedu. O ne, sad sam zombi. Mislim da gorimo. Okej, da vidimo. Jep, zombi gori, tako da bit ćemo... Creeper ima veći damage, tako da ako nas nešto napadne bit ćemo creeper, a imamo lepu ruku. Tako da to je cool. I drago mi je da se ovo pravi diamondi, wow. Copper, dobro, i to ćemo da se kupimo. A prvo diamonde. Ima mnogo jačih ovih stvari nego diamondi, ali... A može neko da se žali... Dobili smo 21 diamond, to je... super. Tako da ja neću da se žalim. Meni je super. Okej. Mislim da imamo dovoljno stvari i da bi trebalo da se vratimo i da uživamo ovim dijamantima koje smo našli. Jer našli smo ih dosta. Okej, gdje nam je kuća? Evo vamo. Gdje nam je ulaz u kuću? Evo ga ovdje, nikad ga ne vidim jer izgleda kao drvo. To je cool, to je i cilj. Pa idemo da stavimo ovo i da nam se beše silver. I što bi mogli da napravimo za sebe? Od diamonda bih htjela da napravimo chestplate. Oj, creeper usmiri se. Aka, malo je poludeo. Ovdje ima dosta stvari koje možemo da dodajemo. Da. Okej, imamo chestplate, diamond. Ostalo ćemo da napravimo od irona i napravit ću si diamond sword. Jep. A ostalo opremu ćemo da napravimo od irona. Tako da dođe ovako. Jer od diamonda
sad nam ni ne treba toliko oprema od Diamonda. Onda možemo i kapicu, zato što ponestalo mi Irona, imamo još, treba da se topi. A možemo nešto napravimo od Silvera, ali radi ovo od Silvera? Nope, ne radi, okej. Silver je za nešto drugo onda, da. Iz nekog totalno trećeg modpacka. I što stavim da mi se topi Iron. A nemamo dovoljno jednako, okej. Ne veze, onda ćemo da se napravimo od Diamonda kapicu. I ovo je jako loš ideja jer nam onda ostaje samo 6 dijamanata, ali okej. Biće dovoljno. Okej, od ovog mi ne treba. Pa sve mi treba, ovo mi ne treba. To ćemo poslije da topimo. I hranu bi mogli da ispečemo. Ovo mi ne treba. Ni ovo. Ni snowball, okej. Okej, za sad smo prilično dobri. Imamo cool opremu. Jep. Super. Pa idemo da mogli bismo da budemo creeper zato što imamo više damage kad smo creeper. Tako da, ajdemo. Creeper. A isto smo visoki kao mi, tako da nećemo da primetimo razliku što se toga tiče. Okej. Imamo diamond sword. Super. Ajdemo malo da istražimo na ovamo. Nećemo da odemo baš daleko. O, još jedno ovo. Okej. Oko, ovo vjerovatno ništa nećemo da dobijemo od lifova. Šta je ovo? Kakav je ovo čudan stone? Stone čudan si. Ash stone. Ovo neki vulkan ili šta? O, cool. Jep, ovo je neki vulkan. Šta je ovo? O, dosta mi je laga ovdje. O, ovdje laga. Ovdje laga, ne idemo ovdje. Okej, možemo onda skupimo ovog. Ovo je vulkan, tako da ne vjerujem da je baš bezbedan, tako da idemo negdje drugdje. Aj, laga. Dobri su mi izgovori. Pa jesu, dobri su zapravo. Kao da imamo dosta chickena i svega. Imamo neko ljubičasto drvo. To je drvo sa ljubičastim lišćem, šta si ti? Ja neću da uđem u tebe, ti ćeš da me... Neka kućica. Ovo je kućica. I lepše od naše, mislim da se selimo. Šta je ono tamo? Nešto tamo lebdi. A, da, neka kapica, okej. Ali ja mislim da ćemo mi ovdje da se preselimo. Ovdje nek... Ok, to ti radiš, plašiš me. Zašto ovako? Oh, hello. What? A to je... Oj, nemoj da me plašiš. Ovo je iz Witcher moda, nemoj da me ubiješ. Cooked fish. Hvala ti. Dobro, možda ipak nećemo da se selimo ovdje, ne sviđa mi se ovo. Oko, plašiš me, sorry. Šta je ovo? Ali ima toliko tih voda koje su čudne. Ok, nećemo da pipamo tu vodu. Kako je ovo drvo? Spruce, dosadno. Ono drvo izgleda cool. O, još jedna kućica, ali tu živi neka veštica. Sad ćemo da pogledamo. Ovdje neka mrtva šuma. Cool, da i ovdje neka veštica. Gdje ti ulaz? Dobro, pokupit ćemo ti hranu. Pa. Dobro, ovo je čudno. Ja ću da obeležim samo ovo na mapi ako ikada hoćemo da nađemo ovu kućicu. Veštica... To veštica 2, imaš jednu sput, ali... Da znamo u kom smeru treba da idemo. Ti imaš kapu. Kakvu kapu? Imaš kapu koju ja hoću. Takvu kapu imaš. A šta, ali ovo još jedna kuća. Neću ti idem tamo, više ne mogu. Vraćamo se kući.
Ja bih htjela da ubijemo onu vešticu, ali pretpostavljam da ćete nas ubije, tako da nećemo da diramo. Jer ne želimo da umremo. Na koju stranu? Na dobru stranu sam išla. Šta ja to radim? Ona je ona kuća od pre. Osnovatik. Ponekad se brinem sam u sebe. Šta je ovo? Ananas? Iris. Pine. Okej. Ništa. Okej. I opet ova čudna voda. Koju nećemo da diramo jer je strašna. Pa što se ova šeta tamo? Ej. Ej. Šta radiš? Dobro, približavamo se polako kući, ne baš i dalje smo daleko. Ali dobro. I došli smo do ovog. Ovo je gold gravel nešto, okej. Zato nam trebaju neki drugi toolsi. One mrake, one. Nije dobro. Dobro, stići ćemo valjda pre nego što nas neko... O, kapice. Cool. Uzet ću ti je, treba mi kapice. Umreću bez kapice. Idemo u našu lepu kućicu. Predivnu kućicu. Gdje nam je kućica? Kućica? Tu si. Baš je divna, zar ne? Okej, baš vam hvala. Ti si neki jak. Ne, nisi. Slab si. Haha. Lako naći. A da. Ok, sad možemo da spavamo. To je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjela, obavezno stavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Doviđenja!